Zdravo, ja sam Gorana Trbić, arhitekta i osnivač i član konceptualnog sastava The Best of Camels. I danas sam gostujući voditelj specijalne praznične epizode podcasta u kojoj je na mestu gosta osnivač pokretača Srđan Gačević. Kao Srđano prijatelj i nekako prati pokretače od ideje do sad već uspešne treće sezone. Čast mi je zadovoljstvo da se oprobam u ovoj ulozi voditelja i nadam se da će slušalcima biti zanimljiv ovaj spoj prijateljskog razgovora. Imao pokušaj da budem profesionalna koliko je Srđan dok pravi ovaj... Ja se zaista nadam da će biti kao ovaj intervju. Jelena Tinski i Vesna Jugović, to je Vesna Divinča. I ja se nadam. U predstavljivom razgovoru Srđan će nam pričati o početcima, inspiracijama, problemima, ali i dobrim stvarima sa kojima se susreo praveći pokretači, kao i o planovima o budućnosti. Pa da počnemo. Ajmo. Odlično. Srđan, ja bih te za početak pitala kako su nastali pokretači. U stvari, šta te inspirisalo i zašto si odabrao ovaj medij, u stvari platformu podcast? Da. Pa, zapravo ono postoji kao kratak i dug odgovor. Ja nekako i ova epizoda posveći na meni, onda ću da sam dug odgovor. Pa, zapravo ja sam prvi put radio na radiju u drugom razredu gimnazije, na Beljeljez dvojici, sa Igorem Drakusom. Što je bilo, naravno, samo privremeno i što je bio ubedljivo najcool posao koji sam radio ikada. U emisiji koja se zove Brakus protiv tinejdžerki i sada, jel, kao neko ko se identifikuje kao muškarac i ko jeste biološki muškarac, ovo je odlučio, bilo malo čudno, jel, biti tinejdžerka dok si tinejdžer, ali dobro, hvala Brakusu, dobro je uspelo. Eksperimentalno. Vrlo eksperimentalno. I onda sam tu nekako zavoleo radio kao, kao medij. I nekako sve vreme, iako nisam išao ka medijima, u svom obrazovanju i ostalim poslovima, nekako uvek sam voleo da pratim što se dešava tu i onda sam krenuo da slušam prvo neke podcaste koje pravio BBC. I onda sam nekako shvatio da je to super forma, bilo mi je lepo da to slušam dok sam hodao. I kad sam pre 2,5 godine dao otkaz na mom poslu u konsultingu u Londonu, onda sam razmišljao što bih voleo da radim. I u tom periodu, pošto sam dosta razmišljao da se bavim pisanjem, jer sam već sada imao svoj blog, The Natural Times, sam krenuo da slušam jedan podcast o pisanju koji se zove Long Form, gde dvojica ili trojica ljudi koji ga prave, pričaju sa piscima koji su trenutno aktualni o tome kako izgleda pisati, šta znači uopšte ono, dobra priča i to. I onda mi je nekako to bilo cool. Preko toga sam, na primjer, slušao Tima Ferrisa, koji zapravo je možda najzaslužniji za oblik pokretača kakav je. Za ove koji mi slušali Tim Ferriss Show, on intervjuiše preduzetnike i kreativce, doduše iz Amerike, ne, nažalost, iz Balkana. I onda sam pomislio, dok sam slušao jednog Tima Ferrisa, wow, pa baš bi bilo cool kad bi tako nešto postojalo u Srbiji. I onda sam ozbiljnije razmišljao na film podcast. Umeđu vremenu bila je neka ideja da radim sa dvojicom svojih drugova neki malkice drugačiji podcast, koji bi bio kao o kulturnim pitanjima u Srbiji. Taj podcast se ipak nije desio, ali smo odlučili da kupimo opremu. I onda u septembru 2017. nekako sam imao foru, ok, konačno imam mikrofon, imam dosta drugova koje znam, imam tu ideju i kao ajde da pokušam. Šta te je dovelo do ideje pokretača? Šta te to inspirisalo u našem društvu u Srbiji? Pa zapravo, da, pa nekako ono, mislim da na našoj medijskoj sceni, čak i na ovoj alternativnoj medijskoj sceni, pričamo o YouTube-u i podcastima, nekako mi deluje da ima vrlo malo novih glasova. I pogotovo glasove ljudi koji se zapravo nečim kao bave, koji nešto proizvode, kao pričaju svojim poslovima. Nekako ako gledate
Mislim, sve ono od N1 preko ovih naših blogera, nekako uglavnom se bave ljudi nekim, mislim, uglavnom ima dosta ljudi koji su ili iz oblasti politike ili iz oblasti umetnosti. Ja nekako je bilo malo ljudi koji nešto proizvode i onda su stekli neku ekspertizu kroz to. I koji onda mogu da pričaju o svojim nekim iskustvima. Tako da mi je to falilo. Isto tako kad sam se vratio iz Londona, moji roditelji, pogotovo moj otac, su bili vrlo negativni oko moga povratka i od toga kao, zašto si se vratio, ovdje nema smisla biti. Iako su mi naravno osjećao da je intuitivno, ali kao, ima smisla i da ovdje mogu da se rade sjajne stvari, nekako ja nisam imao dovoljno primjera da im kažem kao, pa dobro, eto vidite, ne znam, XYZ, eto njima je super, a da pritom XYZ nisu bili ono, hiper povezani partijski ovaj, aparačici ili nešto slično. Pa sam onda nekako hteo da pričam sa ljudima iz moje okoline, koji su u Srbiji, koji su uspešni, uslovno rečeno, i svakako se bave nečim što ih ispunjava, da bih ja to tako čuo kao zapravo kako je moguće u Srbiji se baviti nečim i ono, da vam bude super. Tako da, da, to su neka, to je zapravo bio ono, neki duboki razlog zašto postoje pokretači. Reci mi, kojoj publici je namenjen tvoj podcast? Pa ovaj, ja se nadam, mislim, inicijalno je sve bilo... Osim tvojim roditeljima. Osim mojim roditeljima, da im pokažem. Dobro, moj ocu se teško bilo što može pokazati. Puno te voli tate. Da, pa ovaj... Da, u suštini nekako svima koji su u Srbiji i regionu, pošto mi inicijalna ideja bila i dalje mi je zapravo ideja da bude regionalni podcast. Tako da ako ovo slušate, molim vas, ovaj, diljem Balkana, molim vas, javite se, želite da budete gosti i zaista je super ako slušate, hvala vam puno. Ovaj, nekako da to budete neka ekipa koja želi da čuje kako je živeti ovde, van ono, standardnih priča, ne znam, o tragedijama, nezadovoljstvima i nekim ono kao, opštim mestima. Ljudi koji žele da čuju šta lepo postoji u ovom regionu i da čuju ljudima koji, uprkos situaciji koja je nije idealna, opet možda ne treba nijedno pretrivati da je katastrofalna, u nekim stvarima, u mnogo stvari jeste, ali nije skroz katastrofna, znači, živi zdravi koliko toliko. Ovaj, koji se nečim bave i koji nekako iz ove, da kažem, globalne periferije uspevaju da stvore neke nove ideje i nekako kako njih rad može da ispunjava. Tako da, da, kogod da je zainteresovan. Mada nekako najviše ljudi koji slušaju su recimo ljudi koji su u tom nekom, uslovno rečeno, preduzetničkom, kreativnom svetu. Tako u ranim, kasnim 20-im, ranim 30-im i tako, do 40-im. I koji vole podcast. Nije velika publika. Reci mi, kako si se ti pripremao za pokretanje podcasta? U stvari, šta je potrebno za pokretanje ove platforme i koliko je daleko ideja i realizacija? Pa, dobro, možda je najbolje da pričamo o tom kao kako sam ja ovo pokrenuo, po suštini nije potrebno puno. Mislim, ono, hipotetički vi ste mogli da pravite podcast samo sa vašim telefonom i ono da to kačete na YouTube kao čisto zvuk. Naravno možete da se snimate, mada recimo odlučio sam da ne radim video, zato što je tehnički pa dosta zahtevnije sve montirati, tako da ga držim samo za ove specijale, kad sam posebno vredne goste, kao što su Goran i Teša. Ali da, pa, znači, ja kad sam, jeli, kad su kao u tom pred početku pokretača, bila je ta ideja o tom podcastu sa moja dva druga, Andrejom i Mišom. Miša je na kraju zapravo pokrenuo svoj podcast, ok, ok, molim vas, poslušajte ga, pogledajte ga, pošto je na YouTube-u, Miša je dosta fotogeničniji od mene. Tako da, nekako ono, kad su nas trojica skupili, onda je Miša, koji je onako dosta precizan čovjek, istraživao, recimo, kakve mikrofone treba uzeti, kakvi su hostinzi, koji su najbolji programi za montiranje. Tako da mi je to bilo servirano. U suštini,
izabrali smo ovaj mikrofon Blue Yeti. Hvala puno Milici, moj drugarici koju je donela iz Amerike. Ovaj koristim Audacity za montiranje, koji je dosta jednostavan program. I onda je samo trebalo naći negde gde će podcast da se hostuje. Izabrao sam SoundCloud, zato što nekako to platforma za koju sam ja najviše čuo i nije pretjerano skupa, tipa imate, mislim, 180 minuta da možete da kačite, pre nego što morate da krenete da plaćate, uvezano je sa svim. Dobro, ja sam imao sreće da sam imao i svoj blog, The Natural Times, koji je kao, mogao, koji koristim kao platformu za, ne znam, pisanje beleški o svakoj epizodi. Tako da, zapravo da, nije pretjerano teško. Ono što je najbitnije je doći do ideje. A isto da, najbitnija stvar mi je, što sam nekako zaboravio, je to što sam napravio u startu listu, recimo, 30 ljudi do kojih znam da bih mogao da dođem, da mi budu gosti, tako da sam u startu ovaj snimio 5 epizoda i onda sam ovaj nesam. Reci mi, ti imaš zavidno obrazovanje koje ide od Beogradske matematičke gimnazije preko studija na engleskom Warwicku i Oxfordu, ali ono nema direktne veze sa onim čime se ti trenutno baviš. Kaži nam, da li misliš da bi ti formalno obrazovanje u novinarstvu pomoglo u ovom projektu, a sa druge strane, koliko su ti obrazovanje i iskustvo koje ti nosiš sa sobom pomogli? Da, pa... Da, ja sam zapravo se školovao da budem ekonomista i onda sam posle 2,5 godine radio u Oliver Wyman-u, što je kao firma za management consulting u Londonu. I moram da kažem, i onda sam ja odlučio da se ubacim u pisanje ozbiljnije, prvo zato što sam to voleo, pa sam imao onda blog koji sam osnovao 2011. iako nisam toliko regularno pisao. Da bi onda nekako kao bio skroz ozbiljan sa tim kad sam izdao jeli otkaz i nisam imao ništa drugo da radim, pa sam krenuo da pišem za Balkan/Belgrade Insight, koji sam na kraju krenuo da uređujem. I zapravo shvatio sam da kao ima šanse da od ovoga živim, kao novinarstva, u što uključujem u suštini ovaj podcast, kada je CNBC jeli, preuzeo jedan mojih članaka u martu 2017. Ali nekako dok sam kao ulazio u taj blogging i pisanje, uvek sam imao to pitanje, kao pa dobro, da li bi mi zaista bilo lakše da sam kao trenirani novinar ili pisac. Iskreno da budem, mislim da bi i da je dobro imati te neke osnovne ove sposobnosti, čisto jer nekako ono, lakše možete da napravite tekst, lakše da stvari strukturirate. Ali opet s druge strane, mislim da svi imamo sreće da recimo u konsultingu, gde je baš veliki fokus na tome da nešto jasno predočite, da nekako sažvaćete, da se fokusirate na ono što je ključno, da mi je to recimo dosta značilo. Tako da mislim da ne znam, i kasnije, iskreno da budem radeći u novinarstvu, sam shvatio da je dosta lako posle određenog vremena naučiti te stvari koje se uče po novinarskim školama ili ako učite kreativno pisanje ili bilo šta, dok ove dosta teže zapravo naći sopstvene teme i nekako shvatiti što je bitno i organizovati se, što mislim da mi je dosta consulting ironično pomogao. Tako da ja svakako mislim da si doneo u sve ovo dosta originalnosti i spontanosti. Da, hvala. Amaterizma, da. Ali ja zapravo da, verujem da je amaterizam dosta bitan za sve. Pogotovo kada imate situaciju kao u Srbiji, gde zapravo imate dosta stvari koje fale. U smislu, od raznih usluga i biznisa, do realno medijskom prostoru. Mislim, zaista nema puno stvari kao što je ovo, nažalost. Reci mi sad malo više o samom podcastu. Kako izgleda pripremanje, kako pravljanje jedne epizode pokretača? Kako ih i da li
strukturiraš i kako nalaziš goste? Da, pa krenut ću od toga kao kako nalazim goste, pošto je to nekako ključno. U startu sam se fokusirao na neki svoj širi krug prijatelja, od kojih imam dosta sreće da se dosta ljudi bave, dosta kreativnim stvarima. Prvi gost, to jest prvi gosti iz Food and Culture Tura, jedan od njih je Đorđe Šumanović, naš zajednički drug, takođe je deo konceptualnog sastava The Bastard Camels, koga znam tipo treće godine. Pa onda recimo moj cimer, Igor Sinić, on se ne bavi umetnošću, pa onda, da, tako da nekako u startu je to bilo dosta lako jer su bili ljudi koje znam. Da bi onda nekako posle birao goste na osnovu toga zašto sam čuo i da mi je baš zvučalo cool. I nekako nikad nisam to odzvao ljude, dobro, ne mogu kažu da se nužno slažem sa svim njihovim idejama, ali opet neko ljude kojima se ne divim na neki profesionalan način. Ili čije proizvode mislim da nisu dobri ili eto, zaista, tako da mi to onda pomaže da nekako istrukturiram kasnije emisiju, zato što se onda bavim temama koje mene lično interesuju. Sada, da li je to ono, kako pravite super purek u Pančevu, ili je to, ne znam, kako ćete biti maneken. Zato što nekako, ja sam prilično redoznala osoba, pa onda nekako gledam što bi meni bilo zanimljivo da ih pitam. A što se tiče nekog istraživanja, i samo i tog nekog tehničkog dela, da, pa da, mislim, trudim se da pročitam što sve postoji, postoji super portale kao što je moja firma i tako. Nađu se podaci, ali onda da, samo tehnička stvar zapravo nije pretjerano teška. Mislim, uglavnom snimanje traju oko sat vremena, onda se to montira i ako nisam pretjerano lenj, mogu sve to da uradim u jednom danu, tako da. Reci mi, kako pristupaš gostima? A kako temi svake epizode? Da li prvo nađeš temu, pa onda gosta, ili ti je neko zanimljiv? Da, pa uvek je vezano za gosta. Zapravo, pošto dešava se ponekada da ni nemam gosta za sledeće, onda nekako onako trudim se da pišem ljudima, pa oni odgovaraju, pa ko prihvati, ja hvala Bogu dosta njih prihvate, onda nekako samo se fokusiram na njih. Ali da, recimo, trudim se da recimo nema previše ljudi iz slične branše. Mm-hmm. Da. Recimo, ja dosta volim hranu, tako da onda dosta ljudi koji su, i nekada sam razmišljao da otvorim kasić i to, tako da onda dosta ljudi se ili bavi, ne znam, proizvodnjom piva, ili su poslastičari, pekari. Tako da, to su teme, ali se trudim da matice prošaram. Mm-hmm. Da sve bi značilo. Reci mi, šta ti se pri pripremi za pokretanje ovog projekta činilo, a šta je na kraju ispalo najteže? Pa dobro, pa realno, mislim da sam, pogotovo u početku kada smo Andreja Niše i ja pravili taj taj nesuđeni podcast, pokušaj podcasta, da je nekako izuzetno teško svo to snimanje, montiranje i zvuk. I to je, mislim, realno dosta ljudi mi je pisalo vezano za pokretače da zvuk nije dobar i zaista se izvinjavam, nije. Dosta bi volio da je bolji. Napreduje se. Trudimo se. Ali nekako, pošto sam shvatio da moja snaga nikada neće biti to da pravim fantastičnu, mislim nisam inženjer zvuka. I zaista razlog koga pravim podcaste su tuđe priče, više nego da to zvuči fantastično, iako sam apsolutno sve da to treba. Onda sam nekako shvatio da to zapravo, da bi zvučalo okej, da biste mogli da nešto čujete i vidite, zapravo nije toliko teško. Ono što jeste zaista teško, to je doći do publike. Mislim, ja nisam imao neke iluzije da ću sada biti novi Tim Ferriss,
niti da će ovo da bude neki super mega giga uspeh i zadovoljan sam ono, brojem slušalaca. Ali realno, kako je podcast dosta nova, mislim, novi mediji u Srbiji, pa da bude realno i u cijeloj Evropi. To sam htjela da te pitam, da li postoji, kako je zajednica podcastera u Srbiji? A pa, imao sam sreće da sam bio na jednom panelu koji organizovao Startit, pa sam upoznao svoje kolege podcastere. Među ostalog, ljude iz Technopolisa, iz Backwater Entrepreneura i naravno iz Femkanja. I naravno, trebalo da dođe ekipa iz Remarkera, koji su jeli, najozbiljniji, jeli, jer imaju Biljana Srbljanović, koja ima zadovoljstvo tekstu, što je mislim, najslušaniji podcast u Srbiji. Sada naravno je ušao Miša sa OK Hokejem. Tako da, ali, da budem 100% iskren, ja se dosta više fokusiram na podcaste koje sam slušao pre pokretanja pokretača. Scena u Srbiji onako, mislim da ima svega i svačega, mislim da nekako svi ono, se trudimo da nađemo našu ono, nišu i mesto pod suncem i da dođemo neku zelenu granu što se tiče slušalaštva. Ali još uvijek je sve u početcima. Dosta u početcima. Mislim, dosta je lakše ljudima koji jeli, već imaju neke ono, etablirane platforme, kao što je jeli, Remarker ili kao što je B92 za Technopolis. I naravno, i to je super što to koriste. Ali polako se gura. Reci mi, da li ti je neko ili da li ti je nešto pomoglo u procesu pravljenja pokretača? Neko od tih kolega ili neko iskustvo? Pa moram da kažem, ali sad ću tvoj malo patetiče, da više su mi pomogli moji slušalci. Ljudi koji su ti Gorana, prijatelji koji se nadam da nisu samo laskali, kada su rekli, a da ovo je bilo dobra epizoda, bilo je zanimljivo. Da, to mi je nekako ono, znate, neko lepo je da čujete da neko nešto sluša što radite i da im je zanimljivo. Dosta su mi pomogli isto i bivši gosti, sugestijama, koga da zovem, šta da radim, naravno. Beskreno sam zahvalan Mariju i Ivanu, koji pogotovo onako spremni da daju i savete i da pomognu. Mada svi ostali gosti, nekako da, moram da kažem da. Slušalac i naravno gosti, ljudi skroz patetičan, ali oni su mi nešto pomogli. Jeste, opet to ide u prilog onome što uvek ponavljamo da je feedback jako bitan. Svema što radim. Da. Reci mi, spomenuo si već neke od podcasta koji slušaš, jel bi nam rekao još šta slušaš na domaćoj ili strani sceni? Da, pa dobro, znači, da, Tim Ferriss, apsolutno, moj omiljeni podcast, usmjereno rečeno te branše, isto to je long form, koji je super ako želite da pišete, ako želite da slušate fantastične intervjue sa ljudima koji se bave pisanjem i novinarstvom. Onda iz, da kažemo, ono, opšte kulture i kao internet kulture, dosta vam slušam Reply All od Gimleta. To je podcast u internetu, baš je onako i zabavno i fantastično produciran. Zapravo, najviše sve što Gimlet radi, to je jednako podcast produkcijska kuća u Americi. Koju je pokrenuo veteran NPR-a je zaista, zaista fantastično. Da, dosta volim i dalje da slušam In Our Time, što je zapravo sada već 20 godina fantastična emisija na BBC-u koja se bavi različitim temama, ne znam, od vizantijske umetnosti do neuronauke. I da kao možete slušati sjajna predavanja. O medijima postoje dosta sada dobrih podcasta, Citations Needed i Moderate Rebels, koji tako imamo kao kritičan stav prema načinu koji mediji funkcionišu. Ovo što mi je sada zanimljivo. I da, isto bih rekao za ljude koji su zainteresovani uslovno rečeno za ono, self-help ili self-improvement, kako se eufemistično zove. Tara Brach, ona je bivša, mislim,
to jest ili trenutna, pa da kažem, učitelj meditacije iz nekog budističkog sveta. Nažalost, ovaj nisam dobro da su tehničkim terminima tu, a isto trenirani psihoterapeut koji je da je fantastične i predavanja, ali i meditacije koje mislim da su zanimljive, pogotovo ako vas interesuje tako malo psihologija i tako kako da se opustite, da prihvatite sebe i tako to. Ja ću biti slobodna da preporučim The Field Architecture podcast za sve arhitekte i one kojima je ta tema zanimljiva. Dobro, dalje, reci mi šta je za tebe vrijednost ovog projekta generalno i da li bi u tom smislu istakao neku od dosadašnjih epizoda pokretača? Da, pa dobro, da budem patetič. Sve epizode su kao, kao deca, ne mogu da ih biram, da. Ali, pa, nekako ono, pokretači su u startu bili podcast koji sam ja pravio prvenstveno za sebe. I naravno, ono, kao, volim da bude što slušaniji, ali moram da kažem mi ono glavni razlog zašto pravim ono epizodu za epizodu. To zato što je zaista želim da popričam sa svojim gostima, ono, pola sata do sat vremena da čujem šta oni rade, kako oni rade. I mislim da je to možda eto, zanimljivo i na koji da kažem široj publici. I najveća vrednost mi je upoznavanje svih tih sjajnih ljudi, slušanje svih tih divnih priča. I zaista mislim da sam za ovih godinu i tri meseca dosta naučio, dosta mi se nekako promenio pogled i na situaciju u regionu i nekako na sve te razne profesije kojima su moji gosti bavili. I da, i nekako čini mi se da sam isto uspeo da stvorim neku vrstu mreže ljudi koji su dosta pozitivni, dosta zanimljivi i i koji su nekako, mislim, dosta potrebni ako želite da se bavite nečim kreativnim i nekonvencionalnim. Tako da, već izgleda te kao vrednosti je zapravo lično. Reci mi, ja bi se opet preselila natrag na jedno od pređašnjih pitanja. Kako u suštini, ono što vredno je ovaj podcast u mom ličnom mišljenju je ta spontanost koju si ti uneo, a s druge strane opet profesionalnost na koji vodiš ovaj projekat. Kako, da li je došlo u stvari spontano do toga kako vodiš svaki razgovor sa gostom? Ili si se pripremao za to? Koliko si i da li si razmišljao o tome? Pa jesam. Nekako, trudim se da uvijek postavim neka osnovna pitanja, koje nekako mislim da su uvijek dobre, zato što sam donekle hteo u nekim trenucima, kad sam malo previše intelektualizovao ovaj projekat, kao da nekako, ono, gotovo može da se koristi za, ne znam, 5 ili za, ono, 3 godine, kao, eto, ono, lista pitanja i sada vidite kako najrazličiti ljudi rade, pa onda vidite neke kao paterne koje možete da primenite za sebe. Naravno, isto, ono, inspiracija Tima Ferrisa. Ali nekako, iskreno budem, ono, volim kada neko dođe i kada jednostavno samo pričamo. I mislim da je to dosta bitno, jer nekako, mislim da ako se ne fokusiram na to što zapravo gost govori i sad samo hoću da ga ono, provedem kroz pitanja, nekako ne funkcioniše. Dosta je dobro da imamo improvizacije, da možete i nekako svako se bavi drugačnim stvarima, isto tako ima konforme da pričaju različnim stvarima, a ono što je najbitnije u bilo kom intervju, to je da dođete do onoga trenutka kada gost ili gošća pričaju sa entuzijazmom o nekoj temi. E sad, za nekoga je to ono što ih najviše frustrira, za nekoga je to neka ono, filozofija iz njihovog rada i nekako morate da dođete do toga. A opet ono, napravite par pitanja čisto da ono, može da ide konverzacija i da možete da nasnimite minimum, šta je, 20 minuta materijala. Reci mi, evo, rekli smo da je ovo već
treća sezona pokretača koja ide. Pa, kaži mi, koji je po tebi danas, posle 3 godine, vrijednost plasiranja ove teme i to baš u ovom formatu u našem društvu? Ne, 3 sezone. 3 godine, uf. Ovej... Pa, ono, možda da, ponovno sam, ponovno ću da budem ono kao samoženji, da kažem tako. Najveća vrijednost je ono što je meni super, što sam upoznao divne ljude. Ali da, da li postoji neka šira vrijednost? Pa, ja se nadam. Mislim da je super kod podcasta i razlog koji radim izuzetno ono, moja lenjost i nefotogeničnost za YouTube. Ove, je to zato što neko mislim da je super da možete da šetate, da radite nešto drugo, ne morate da ono, vizualno fokusirani na nešto. I da možete da čujete nečiju zanimljivu priču koja će vam kao ono, pomoći da lepo provedete tih ono, pola sata. I ono što bih voleo da bude, što bih voleo da su neke dve stvari koje će pokretači slični podcasti ovaj, uraditi na našoj sceni. To je prvo da nekako pokaže ljudima koliko zapravo ima ono, sjajnih priča ljudi na našim prostorima i koliko oni zapravo vredno rade, imaju super ideje i koliko je šteta zato što gledamo jedne te iste ljude koji pričaju jednim te istim opštim mestima non stop i da malo okuraži ljudi da pričaju nečom novom što nije, ne znam, ono, politika ili neka ono, klipka pop kultura. Mislim, je dosta bitno da se priče novi sadržaj, da se priče nove priče. I mislim da su podcasti i radio dosta dobri za to, zato što su ono, dosta fleksibilni formati, ne morate toliko da razmišljate o vizualnim stvarima. Tako da, nadam se da će više ljudi se baviti tim bilo kroz podcaste ili... Znači, drugima, drugi je za ljude koji ovo slušaju jer žele nešto da promene u svom životu, žele nešto da pokrenu, da im možda da uvid u to kako zapravo to izgleda, pa da, neću da kažem da ih okuražim da se ubacuju u preduzetništvo. Mislim da je to teško i nije za svakoga i ne moraju svi da rade i ne moraju svi da budu hiperkreativni. Divno imati lep posao u kome uživate u ogromnoj firmi i da ste zadovoljni, ali nekako da nekako svi koji žele da čuju nešto o drugima, mogu da čuju nešto o drugima i da to što su čuli iskoriste da unaprede sebi život i da vide da je zapravo imaju dosta više slobode i dosta više prostora za kreativnost, bilo poslovno, bilo životno. Tako da nadam se da dobijete to iz ovoga. Da. Ja bih se setila, imao si jednog gosta iz BBDO marketinške agencije. Nikolu Parvna, da. Koji govori o tome kako možete biti pokretač i u okviru neke veće firme. Pa da. Sad isto, dobro, to je možda malo filozofski, ali jedna od stvari koja je dobro možda ono, kontraintuitivna za nekoga ko pravi podcast u suštini o poslovima ljudi, onima kao ličnostima. Mislim da trenutno ono, mi previše verujemo da kao samo aktualizacija i ispunjenje dolaze iz posla. Mislim da je to delimično zašto smo navikli i jedino smo konformni da pričamo o nekim velikim promjenama kada se radi o poslu, a ne kao o ličnom životu. Dobro, ovo je malo tangenta, ali sve smo pojentili u tome da dosta stvari o ne znam, rizicima, o učenju, o svemu, nemojte samo da primjenjujete na posao, već primjenite ono, i u drugim sferama života. Tako da se nadam. Mislim, nije samo ono, velike korporacije ono super. Naravno, ali ono, možete da naučite i kako da budete i iskreni i ovaj, da uzimate rizike, ili da vrednujete stvari da su napredite, da učite i ono, o tome kako se odnosite s vašom porodicom ili prijateljima, voljima. Da, lep savjet, pogotovo i sad pred Novu godinu. Da, naravno, da, nemojte da radite. Nemojte samo da se fokusirate. Neće nas spasiti. Da. Srđane, reci mi, kako vidiš budućnost pokretača? Pa nadam se da ću imati više gostiju koji nisu iz Beograda, koji nisu samo iz Srbije. Sada sam imao samo goste iz Podgorice.
pozdrav Nina, pozdrav Crne Gore. Da, to bih definitivno voleo, ali da, voleo bih naravno možda da ubacimo više video sadržaja. Mislim da ću da pokušam ponovo da prosim za sponzorstva, da ću možda otvoriti Patreon, tako da ipak to bude financijski. Da ipak bude financijski održivo. Da, inače imamo PayPal account, tako da bit će dole u beleškama, tako da pogledajte. Ako ste posebno beležili ove godine. Da, pa volio bih nekako da se još dodatno profesionalizuje, da bude malo šire, da eventualno malo i popravim zvuk i da nekako volio bih da više ljudi čuje podcast. Da, pa možda i neka inicijacija zajednice pokretača, zašto da ne? Pa pokušavao sam, da to bih voleo. Mada, to je recimo problem sa okupljenjem ljudi koji su onako po prirodi stvari dosta zauzeti i ono dosta, da kažem, popularni i traženi. Nije to zato što nekako ono, ubacivati mi još jednom obavezu je teško. Ali svakako bih voleo, makar ono neformalno ili psihološki, da ljudi koji su bili ovdje i koji ovo slušaju se osjećaju kao zajednice. Iako možda nije nikakvih događaja. Srđane, za kraj, koji savjet bi dao nekome ko želi da radi na ovoj istoj temi ili da pokrene podcast u Srbiji? Da, nemojte da ga zovete pokretači ili pokrećemo pokretače, kao neki fone. Ne. Šalim se. Pa, moj savjet, da, nađite vaše teme, nađite ono što vas ispunjava, olakšajte sebi život, nemojte da se preterano brinete ili o tehničkim aspektima, ili o tome javno, ne znam, nisam postao Zoraneh, ili Teša, ili Hana Adrović, nego jednostavno nađite šta u tome vas ispunjava i onda gurejte. Da, to je možda, da, i svakako trudite se da pričate o nečemu što vas interesuje, ali isto tako bolje je da nađete teme koje nisu već ono obrađene do smrti. Znači, iako je to možda teže, opet nekako mislim da je dosta zanimljivije kada nađete svoju neku nišu i onda u njoj operišete. Prvo imate manje konkurencije, tako da možete da je brže pokorite. A drugo, mislim da ima baš puno tipova priča koje Srbiji trebaju. Recimo, bih obožavao kada bi postoje podcast koji bi se bavio, recimo, naučnim, istorijskim temama, u smislu jedna tema pa neko to objasni, koji su vezani, jel, malo više za region. Voleo bih kada bi postojao podcast koji bi se bavio nekim, ne znam, životnim savjetima na pametan način, ne ono self-help, guru itd., nego na neki malo onako iskreniji način. Mislim da ima puno prostora za podcaste ili ono, bilo kakve medije koje će se baviti životom u Srbiji, van Beograde, podcasti koji će se baviti ljudima na marginama. Mislim, baš ima puno tema. I da, tako da ono, definitivno pokušajte, javite se ukoliko treba neka pomoć. I sad da vam za kraj, ako bih mogao jedan novogodišnji savjet. Da, što god radite, trudite se da to radite iz srca i nekako budite svjesni koliko ono je divno da dok nešto novo radite, osjećate tu ispunjenost i kao zahvalnost, zato što uopšte imate prilike da se bavite nečim što je hobi. Ja se zaista trudim da budem ono zahvalan i svaki put kada mi neke stvari deluju teško, uvek mi je izuzetno drago, zato što imam priliku da jednom nedelju ili jednom dve nedelje sedem preko puta nekoga i pričam o tom i da to slušaju ljudi. Nekako radite stvari iz neke ono ljubavi i zadovoljstva, ne iz neke ono želje da dominirate svetom. I to je okej, to je super divno biti ambiciozan. Ali mislim da je to neko ispunjenje dosta bitnije. I konačno, nemojte samo da se uzdate u posao i u preduzetništvo da vam ispuni život. To je super, divno je i naravno neophodno je ono staviti
hranu na sto i zaraditi dovoljno, ali, ono, trudite se da budete ispunjeni ljudi, ne samo, ono, super uspešni preduzetnici, bankari, arhitekte, konceptualni umetnici, već ovaj, nekako, da, volite, volite ljude oko sebe, volite sebe. Sad zvuči malo previše, kao, Novak Đoković, žao mi. Hvala ti na ovom posljednjem roditeljskom savjetu. Ah, ipak sam napunio 30 godina, naravno. Srđane, hvala ti. Hvala ti na razgovoru, hvala ti na, na mogućnosti da ovaj, budem gostujući voditelj. I učestvujem u pokretačima i na ovaj direktni način. Ovaj, i slušamo se u sljedećoj epizodi već, na ovoj ili na onoj strani zvuka. Apsolutno, apsolutno. I da, i ovaj, hvala puno Gorana što si ovo obučinio. Dosta bolje nego što bi ikad mogao. I hvala što slušaš. Hvala vama svima što slušate i srećni praznici. Srećni praznici. Ćao.